I pozdrav svima ljudi, kao što vidite evo nas ponovo u jednom sam gameplayu. I evo nas kod moje kuće, to je mog malog skromnog doma. U današnjem videu ću da vam pokažem neki od poslova na Vermontu. I da, izvinjavam se zbog prošle greške na video, napisao sam da se otvara 23.2. a u stvari se otvara 23.3. Izvini, mauzere, stvarno nisam htio, pogrešio sam. Engine. Da. U međuvremenu sam postao i lider ove, kako se zove to, zaboravio sam, skraćenicu, što kažem, BDT, to jest, Black Dragon Trades, da. Na Openu ću da ubacim nekoliko članova. Na Openu ću ubaciti nekoliko članova da mi ne bude dosadno organizaciji. I želeo bih samo da kažem da sam se zajebao nešto oko snimanja prošlog videa, oko glasa na primjer. Sada možda se i dalje tako čujem, ali mislim da sam to popravio. Sada idemo do opštine da vam pokažem taj posao. Pošto ima dosta poslova, ovaj serijal će biti malo duži, to jest Vermont poslovi. Ajde. Jebi ga, kad ne znam da vozim, ne znam da vozim. To je to. I da, dobio sam neke komande jer sam postao reklamator. Evo me. GPS off. I idemo na ovaj posao. Trenutno nemam posao sad, to jest dao sam otkaz da bi mogao sada za lista. Ajde, lista 1. Da vidimo. Nećemo ni ovdje. Lista 2. Htio sam da pokažem ovo voćar. To je u stvari biznis. To može da se kupi. GPS i idemo biznis 16. Odavde. Da, tako. I da, mislio sam povodom Opena da napravim žurku u bazi Black Dragon Tradesa. Znači ako vas ima dosta, molim vas da uđete na server, to jest da razvalimo taj, kako se zvaše, limit igrača, da bude pun server, da budemo svi na okupu tu, da se zezamo, da igramo, da se ponovo da možemo da radimo sve i svašta. Eto, ponavljam šta sam rekao, da ću i neke da ubacim u moju organizaciju. I da, to sam isto napomenuo, sad je dosta bolje nego prvi put što sam ulazio, jer ja sam ulazio još dok nije bilo fiksane neke stvari, znači sada svi poslovi svi rade, a ne kao prošlog puta kad nije radio skupljak pečeraka. Pošto vidimo da je voćar dosta daleko, ja ću da stopiram ovdje video. I evo nas, stigli smo kod ovog Jelti biznisa. Opa. Idemo. Čekaj. Znači, pokupi voće. Kupi voće. Idete ovako lepo do poslovođa, uzmite gajbicu. I sada vidite ove jabuke što su pale dole. Proberemo sve što je dobro. Ono što je loše ostavit ćemo svinjama.
Kupimo. Ovaj posao vidite brzo ide. Jedan je od boljih poslova. Ajde. I nije lošo određeno drveće, dole jabuke popadale. Ajde skupimo još koliko drva, nije valjda ćemo sve ovo trebati da oberemo, ali valjda ja mislim da nije, ali ajde, šta ima veze. I idemo se kupimo tu. Super, kada oberete ovu sadnicu ostavite gajbu u ostavu na spratu. Aha, dobro, znači to je to, samo ovaj prvi red. Evo, sada je puna gajbica i to su dobro odradili. Ovaj biznis može da se kupi, ali za sad je dosta skupo. Nemojte da vas ovo prevari, da dođete ovdje dole, čitajte gore, piše na spratu, znači dođete do ovdje i dobijete novac. To jest, dobili smo $280. To bi bilo to što se tiče ovog kratkog videa. Ovo je samo review jednog posla, ali skoro svakog dana ću izbacivati po jedan review za svaki posao. Tako da, pozdrav!